Pozdrav svim ljudi došli u novi klip na ovom kanalu. Danas snavljamo Sniper Ghost Warrior 2, tamo gdje smo stali, dakle. Idemo, znači, single player, continue, ovo ono. Act 3, no loose ends. Location Tibet, time ne znam ja. Hours Juliet, present day. Ok, idemo. Sad ćemo raditi, nije mi zabagala igrica. Jest, ipak jest. Znači uvijek mi je zabagala igrica u ovom loading screenu, ovo ono. I tek za nekih, evo ga, nekih 5-6 sekundi ono opet krene da radite sve. Ok, opet se radi o tom slepcu Maddoxu, po ove što sam pročitao. Ajmo vidimo o čemu se radi i šta trebamo da radimo. Opa, šta je ovo, neki bug, neki FPS drop, ne znam, ja neki kurac jasno, ne znamo šta je, sad ćemo vidjeti. Napokon se nudi ide prvi, evo ti bug. Ok, demoji. Lagano, evo ga. Ne može da veruje čovjek kako je Maddox i dalje živ, znači nema veze, brate. Ako je misli da ga ubijemo, znači ubit ćemo ga, šta ima da se radi. Ovo su neki lijekovi. Tako ja. Ok, ovako ćemo mi. Možda su mi buguje igrice, nemam pojma, brate. Kako pucam, brate, znači sve one taps. One tap god, man. Znači, kakav bre crni scream, CSGO, abu dablah, ne znam ni ja, brate. Ja sam bre bolji, bre, ovo su bili bre one taps za reals. Idemo sad. Što mi ovdje kraj misija? Šta je ovo? Možda jeste kraj misija, nemam pojma. Ok, ovo je Maddox. Znači da nas rkne. Neće. Imao je znači naše glave na nišanu, ajde preskočimo ovo. Opa, desi, pederu. Jao, stao sam, brate. Jao, bože. Ne, brate, vrati me ovdje u pičku materinu, bre. A opet mora da ubijem ove slepce. Ajmo sad opet one tap. Ajde bre, izleti mamu ti jebnu pičku. To je to, ubio sam ga. Nije nešto dobar kill kao prošli put, ali dobro jebi ga kad se bam i trčim da me puca snajper. Snajperist, tuturist, pederist. Ajmo sad opet, čekamo cinematic, ovo ono, neću sad čekamo, ću sad preskočim, mrzi me. Inače, pošto kao što idete radni dan, idemo u školu sa to, pa manje izbacim klipove i to. Sada za vikend ću se baš potruditi izbacim malo više klipa, barem 2-3 klipa na dan, ne znam ni ja. Bližimo se 50 subscribera, znači imamo 28-29, ne siguran koliko imam, tako nešto. Hvala vam puno ljudi. Nije loše za početak, snimam tek ni mjesec dana ne snimam, ne znam ni ja. Ali dobro, no, dobro je, znači super, polako, nigde ne žurim sve to. Još jedno hvala vam na 28-29 subscribera. Na 100 subscribera ću da pravim neki specijal, ne znam ni ja šta. Ne znam ja šta ću da uradim. A na 1000, kad budem došao 1000, polako, valke, polako. Imam vremena ljudi, vidjet ćete sve. Sad će pukne opet, a? Neće, hoće. Ajde bre, stavimo se, možda stanemo, a? Možemo, super. Šta ćemo sad? Ok, bacam smoke, idemo sad, znači 3, 4, sad, ajde, kreći bre Pedro. Idemo. Šta je ovo? Idem da mogu da uzem medic kit sad. Full je sve. Imam malo, imam 2 medic kita, to je loše. Dobijem, a? Ovdje je tvelo kolok. Da radim, nešto jerry can, oh shit. Ovdje. Ne, nisam ga ubio, fuck.
Kako? Ne bre, oh my god, ajmo uzmemo opet što je se zebamo s njima. Medikit. Opa, mrtav se, sad je ovaj još ostao. Češ da umreš bre, mamu ti jemu u pičku. Ne, nisam više van tebe, mašin. Ajde sad ću da se čekam ovako. Ma jebeš ti to ljudi. Jebete vi to, sad ću njega da ubijem ovako, ko čovjek. Tako, ne mogu se cijem, ja sam više snajper mašini, tako to. A ovako sam go kurac. I se nema medikits. Yay. I'm fucked up, baby. Ne znam zašto ova na čirici ima mnogo lošu optimizaciju grafike i nedovršene priče, ne znam ja zašto, to je malo sranje, ali ovako mi se sviđa igrica zato što je Sniper Ghost Warrior. Ja sam apelirao s njim Sniper Elite V2 valjda. No. Ne, nisam tu bio, fuck. Ne bre, koji kurac, ne mogu da ga ubijem. Aj, mrtav? Ne. Sad puci. A, ovaj je mrtav. Ajmo sad i ovog da ubijemo. Mrtav. Bilo bi lijepo da bi bio kad bi bio headshot, ali nije. Nije. Tačno teo sam ga pukao. Ne znam zašto, znači snimam, znači renderujem klipove da budu HD, znači 1080p. A klipovi ispadaju tako loše da ne mogu da vam pišem koliko su oni loši, znači koliko oni loše ispadaju, ne znam zašto, ajde. A, ovdje, dobro. To je malo sranje, ali snimam brate i renderujem klipove, trebam da renderujem klipove na sat i po vremena, 2. Ej, epik. Šta sad? Evo ga, sad će da, izgleda će da nas ube pa će da igramo sa onim. S onim Peterom, brate, onim, ne znam ja. Sad ne znam, spasio nam je, bukvalno nam je spasio život ovaj lik. Hvala mu. Ajde ubijamo ove pedere. Da ubijemo, eto je to, ubili smo. Ne, još jedan ostao, ne znam gdje, evo ga gore. Mrtav i on, tako da je super. Idemo. Gdje treba da idem? Ovdje, dobro. Već 8 minuta gameplay, nadam se ću završiti bar ovaj klip. Opa. Gdje bre, ja ga ne vidim. On puca, brate, jebe kill kako puca, to nije realno, malo lajte. Ja, moram opet sad prođem kroz ovo. Mrzim ovu igricu, ljudi. Dobra igrica, ali je mrzim. Jebote, mnogo smara, zašto mi vraća toliko nazad? Jedan mrtav. Još jedan mrtav. Još jedan mrtav. Ovako, mrtvi su se, ajde sad idemo ovamo. Kako glupo, brate, pa kada ja treba da pucam, nemam pojma, brate, šta je ovo, brate. Inače... ne znam što da kažem. Ajde samo da pukneš jednom. Ajde pukni. Ne. Ajde. Kako? To je to uspio sam, ovo hvala kurcu. Sad će biti zajebano. Nije ovo, znači nemamo ni jedan medikit, dobro healamo se barem. Ali vratili smo se u život na neki način, ali nemam ništa jebote, dajte mi medikit barem neki.
O živote, nema ništa, oti se usmjesta. Biće jebeno. That's my shit, all the girls gotta be like me. Šta ćemo sad? Opa, gle šta ih je sad. O, mamu vam jebem u pičku vašu. Sad ih mnogo ima. O, šta ćemo sad? Aj tu sam bre, šta da radimo bre majmoć, idemo dalje za šta? Gledam na koktel ovamo negdje, evo ga. Headshot. Idem na koktel ovdje negdje, evo ga. Mrtav. To je negdje ovamo, ne evo ga. Mrtav. Aha. Dobro si nisam zajebao. Idemo. A, znači... A ne mogu da se krećemo da brzo. A moram F to climb up. Treba medic kits, dajte medic kits, nema ništa od toga. Šta radiš be? Medics, ništa. Ajde penji se. To set up sniper spot. Mortari jebot. Minobacači. Nemoj me jebeš brate koliko reloadaš u pičku materinu. Evo su visa slepci. Evo ga Ivan je mrtav. Kill cam, ovo ono bullet cam, ne znam nija. Ajmo sad, reloadujemo. On scope. Pa sad. Ovdje negdje. Ne znam gdje. Evo ga. Ovo je mrtav. Evo ga, vidio sam ga. To je to, ovo je mrtav. Evo ga. I ovo je mrtav. Headshot i njemu. Šta sad treba da radimo? Još siđe, još dolazili. A evo, idemo. Sad ćemo tu da se pojavi naravati. Evo, kupili smo ga. Gledaš ti tu u glavu. Dobili smo neki achievements. Perfekto. Reload. No, vjerojatno kraj misije. Tako da ono. Šta je ovo? Ja da čekam im sljedeću misiju. Sad su znači bili našu izdajicu. Sad je sljedeća misija, ko zna. Šta je sad ovo? To je onaj meta kad smo bili... To je kad smo bili valjda... Ono likovi u Sarajevo, valjda ono generala, ne znam šta. Šta, ovo nešto kad pročitamo ovo... Waiting for your back home, to znači vjerojatno da ide kući, ovo je gleda možda i kraj igrice, nemam pojma. Znači idemo, polako, ima vremena. Ako je ovo kraj igrice, mnogo je kratka igrica, znači to je katastrofa. Da, jeste, kraj igrice. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ja se izvinjavam što je klip malo kraće trajao, to se, u stvari nije 14 minuta, dobro, nije vašta. To je to što se tiče ovog klipa, ako ste uživali, ostavite like, komentar, subscribe se na kanal, da, u komentara pišite koje igrice hoćete da snimam sad i sve to. Podržavam se da subscribe na kanal i to je to, mislim vidimo u sljedećem klipu, tako da pozdrav.